Protivgradni strelci pripravni su 6 meseci u godini i obavljajući taj veoma odgovoran i težak posao doprinose zaštiti pre svega poljoprivrednih kultura. Smatraju da nisu dovoljno plaćeni da bi im trebalo obezbediti kvalitetniju opremu za rad. Njihova uloga u zaštiti od grada posebno je važna u zapadnom delu Srbije od doline Zapadne Morave do Drine, gde su, navode stručnjaci, najčešći gradonosni oblaci. Malo je neorganizovanost veća. Treba da se povede računa i o HTZ opremi, motorole su loše, veze su slabe, što mnogo utiču na rad strelaca, jer smo mi tu, ali u tim momentima kada zagrmi, kada puca seva, znači to prekide se veze i mi nemamo, ne čujemo radar kad komanduje na gore. Doteraju rakete na vreme, raketa ima. I kad je kiša i dežurna se jednako, moraš ide. I kad je kiša i kad je lepo, kad ti kažu diš na stanicu, moraš da ideš i jednako, šta drugo da kao. Ima li dovoljno oprede, radili motorole? Ima. Za sad imamo. Nikad ne možete budete zadovoljni, jer uvek ne bude dovoljno tih raketa prvo. A što se tiče te naknade, nešto je grad prošle godine poveći, inače Republika veli nešto to vrlo malo, tako da naravno da nismo zadovoljni, posao jeste zahtjevan, jer puno puta tu provedete po 2-3 sata, ne morate da delujete, ali morate da provedete od onog vremena kad počne da grmi, pa sve dok se to ne završi, pa onda idete. Oni u principu kažu kao tu provedete pola sata i to, ali nije tako. Država već zadnjih koliko godina 24.000 nam plaća za 6 meseci, to je bedna cifra. Opština nam dotira nešto plus ovamo i tako da malo je to za taj rad. U Republičkom hidrometeorološkom zavodu navode da će naknada za protivgradne strelce iznositi kao i do sada 4.000 dinara mesečno za protivgradnu sezonu koja počinje 15. aprila i traje do 15. oktobra. Osim toga, od lokalne samouprave dobit će nagradu od 55.000 dinara. Ohrabruju najave nadležnih da će biti obezbeđeno dovoljno protivgradnih raketa, a grad Čačak je u ovogodišnjem budžetu izdvojio 5,5 miliona dinara za nabavku protivgradnih raketa, duplo više nego 2016. Od prošle godine sačuvali smo neke rezerve, tako da narednu sezonu dočekujemo sa 6,8 raketa po svakoj stanici, tako da ćemo sada završiti tender, znači pustit će se za nabavku novih raketa i očekujemo da sve ukupno i ovo što dobijemo od RHMZ-a i iz naših sredstava to bude negde oko približno 20 raketa po protivgradnoj stanici, što je sasvim dovoljno za narednu sezonu. Osim novca za kupovinu raketa i nagrade strelcima, iz budžeta grada Čačka 300.000 dinara biće utrošeno za gorivo, dok će u sklopu uređenja atletskih puteva sredstvima države biti obuhvaćeni pravci koji vode do protivgradnih stanica. U Republičkom hidrometeorološkom zavodu ističu nesebičnu pomoć lokalnih samouprava, posebno grada Čačka, u organizaciji protivgradne sezone. U ovom trenutku iz naših sredstava i zaliha od prethodnih godina Hidrometeorološki zavod Srbije u ovom trenutku raspolaže sa 7400 ukupno raketa, što u ovom trenutku obezbeđuje prosečno na 1400 stanica koliko je radilo prethodne godine, negde oko 5,5 raketa po stanici, ali mi ovako u saradnji sa gradovima, sa lokalnim samoupravama svakodnevno, verujte se, donose odluke i nam će lokalne samouprave pomagati kao što radili prethodne godine. Prethodne godine smo dobili od lokalnih samouprava negde oko 3000 raketa. Prošle godine u Srbiji je ispaljeno oko 7000 protivgradnih raketa. Počela je realizacija projekta postavljanja prvih 30 automatskih laserskih sistema bez ljudske posade, koji bi trebalo do kraja ove nedelje da budu testirani. Za početak izabrano je 12 lokacija, pre svega onih koje nisu pokrivene zaštitom i gde nema dovoljno stanovništva. Jedna od njih je i na području opštine Kosjerić.